Dobroveče. Ako je jasno da vlast neće ispuniti zahteve protesta, jer to je ponovila danas u Skupštini i premijerka, kojim putem se onda izlazi iz krize? O ovome, između ostalog, večeras razgovaram sa Đorđem Vukadinovićem, urednikom Nove srpske političke misli. Dobroveče i hvala što ste ovde. Dobroveče i bolje snaš. Ali pre nego što popričamo o ovome, danas u Skupštini je ministar policije u jednom trenutku, i to je na neki način i vest dana, rekao da je slučaj ubistva Olivera Ivanovića, kako je rekao, rešen, da se zna ko je ubica, da Nemci drže tog ubicu navodno i neće da nam ga izruče i da postoje čitave one knjige pokazivao u Skupštini rada na razrešenju tog ubistva. I sad, ako izuzmemo to da ne može ministar policije da kaže da je rešen slučaj, jer to nije u njegovoj nadležnosti, da li možete da nam smestite ovo u politički kontekst? Posle toliko godina, baš danas, dobijamo staru vest. Pa ja u drugačiji kontekst, sem političkog tona, ne mogu da svrstam, nisam stručnjak za policijske teme. Čak i taj slučaj pratim sam samo kao i većina građana, dakle iz medija. Ali meni to i liči da je zapravo politička, čak ne samo politička, nego gotovo da je to više politička i marketinška stvar. Osim ako u tim knjigama, u tim čitabama nema sad nekih novih elemenata. Dakle, to je u suštini vest koju su preživi slušalci ili gledalci pamte od pre... Iz 2019. to je Vučić isto govorio. Jeste, to isto. Rekao sam, on nije imao knjige. Sad je novi moment, što smo sad videli neke knjižurine, odnosno neke dokumente, a sve drugo deluje da je zapravo to izvučeno, taj podatak i o tom navodnom sumnjičenom ubici, izvršiocu koji je u Nemačkoj. To smo i tada čuli da je preko aerodromu u Tirani otišao za Nemačkoj, da je nemački državljanin. Ali ja to i gledam i računam i tretiram kao neku vrstu političke izjave. Da li je on ovlašten to da kaže? Pa mi nemamo direktora. To bi trebalo, recimo, direktor policije se bavi takvim stvarima. Ne, on je rekao slučaj je rešen. Pa da, to je neobično. Pa kako može da kaže da je slučaj rešen? Pa dobro, može kaže policijski. Ajde, da se ne prema, može kaže policijski. Da kaže, mi nemamo direktora policije, čije je to nadležnosti više bilo i nemamo ga već jako dugo i pitanje kada ćemo ga imati. Ali pošto to kod nas svako objavljuje sve i saopštava od predsednika pa naniže, tako me to toliko ne čudi. Ali meni je ovo prosto, ja to čitam tako. Možda ima nekih novih saznanja. To mi ne znamo. Ali meni to deluje da si je trebalo da nešto bude, eto, vest dana, kao što jeste postala vest dana, a da sumnjam da ima nekih novih mnogo momenta u odnosu na tu 2019. godinu. Ali svakako je to medijsko-marketinjski politička objava. Sa ciljem šta da se pokrije ili šta da se zavrti? Sa ciljem da se, ne znam da se nešto i zavrti, ali sa ciljem da se pokrije ova inicijativa i ovaj zahtev za smenu, da se pokaže kako policija radi, kako i ministar radi svoj posao i kako rešavamo taj traumatičan i težak slučaj kako je rešen Olivera Ivanovića. Dakle, on svakako nije rešen, svakako ne sudski, da je rešen policijski i to je pitanje. Drugo, kako baš danas? Treće, šta je učinila naša vlast, naša vlada, naše ministarstvo, na kraju krajeva i naš ministar, po tom pitanju? Dakle, sem što smo videli te ukoričenu knjigu tih dokumenta, ne znam, materijala, mi ništa drugo nismo saznali o tome. Danas, u odnosu na ono što smo znali pre, ne znam, 4-5 godina. Da, i sad, zahtev za smenu ministra Gašića stoji. Danas je premijerka Brnabić rekla da neće doći ni do smene Gašića, ni do smene Vulina, zapravo da zahtevi suštinski neće biti ispunjeni. U kojoj meri, i hajte to da vas pitam, pošto se danas otvorila i Jovanjica, za sve je nadležan manje više Gašić, manje više Vulin. Dakle, u kojoj meri uspeva vlast da ovakvim vestima, za koje kažete da su marketinške prirode, da prikrije ili pokrije celokupnu odgovornost Gašića za... Ja ih tako vidim. Oliver Ivanović i taj slučaj, taj zločin ima zaista veliku težinu i političku i simboličku i svaku drugu. Bez sumnje. Medijsku, naravno, i onda to, evo vidite, postala je vest dana, mislim, bez obzira što mi sad to govorimo kritički o tome, neko drugi će reći bravo, ali svejedno to jeste prikrilo i u vašim programima je to faktički ovu temu sednice pomalo gurnu u drugi plan, što je, ja mislim, bila i namera. Ali to je, kažem, za jednokratnu upotrebu.
tako bar deluje u ovom trenutku. Ono što je glavna vez zapravo je to je Nedam Gašića. Nedam Gašića, Nedam Vulina i neću ispuniti zahteve. I šta sad? Pa to ono što ste, čime ste najavili emisiju, ja kažem ne znam i onda da se rastajemo. Mislim da je to pokazuje da kriza ulazi u novu fazu, da se nastavlja politička kriza i da ulazi u neku drugu fazu za koju obe strane, sad u ovom slučaju mislim na vlast i opoziciju, računaju da ulaze sa nekim jačim pozicijama, jačim kartama koje su imale ranije, a teško da su u pravu jedni i drugi. Dakle, vlast vjerojatno računa da će da splasne ne samo masovnost, nego i energija tog protesta, oni na to računaju, i leto, i neke druge stvari, i da će ta oštrica zahteva da otupi. To je ono što računa vlast. Na što računa opozicija, pravo kaže, nisam siguran, ali oni računaju na to što se vidi na ulicama svih ovih nedelja, a bilo ih već 7, je li tako? Puno sveta, čak više nego što i neki i vaši izbori kažu, ja mislim da to bilo više sveta, ali nije bitno. Više sveta, nekoliko subota, odnosno petak, više nego ikada, sada se taj broj bukvalno smanjio, dakle to i daje jako mnogo ljudi i to jako odlučnih ljudi. To je karta vratna koja je računa opozicija. E sad, a šta su to jači aduti? Kažete i jedni i drugi imaju jače adute. Misle da imaju jače adute. Koji je to snažni adut koji ima vlast? Podsjetit ću i na vaš stav da je opozicija sada u poziciji da šuta penal. Pa da, ja tako to vidim. Penal loptu. A šta je onda jače za vlast u ovom trenutku? Pa vlast je i najjači. Adut vlasti je računa na zamor materijala. To je glavni adut, kako ja vidim. A su u pravu? Majko mu staro, ne znam. Za sada ne deluje da su u pravu, ali po svojoj logici i po pravilima bi trebalo da budu u pravu. Ono što mene brine, nervira, neko će se tu neće složiti sa mnom, ali svejedno, ja mislim da još uvek drži, ne kažem da su pogodili korner, opozicija, ali očuni ne šutiraju tu loptu. Da oni i dalje drže na tom penalu. Ja se plašim iz ugla, dakle, i zainteresovanog i građanina i posmatrača, da ne znam tačno koji je taj trenutak, ne znam ni oni, ali se može lako desiti da se propusti taj trenutak za šutiranje, ako već možda nije i propušten. Možda već i propušten. Se govorim sada što je opozicija. A šta je gol? Mislim, šta predstavlja gol? Ajde da se onako budemo kao otvoreni. Da pričamo politički, da. U ovom slučaju, kada je ovim protestima, bez obzira što njihov povod zaista i kapisla bio nešto drugo, ali su oni vrlo brzo prešli i poprimili ovu formu i ovaj oblik i ovaj zahtev. To su antirežimski protesti. To su protesti i protesti Aleksandra Vučića. I jedina parola koja se stvarno skandira i poruka jeste to Vučiću odlazi, što je njima teško palo. Ali to je suština. Dakle, šta je gol u ovom slučaju? Gol u ovom slučaju odlazak, odnosno pad režima na izborima ili nekim nejasnim masovnim protestom koji ni sami protestanti, odnosno organizatori, ne znam tačno šta bi trebalo da bude. I kad ja kažem da se plašim da je lopta na penalu, pa ili gađaju korner zastavicu ili prosto ne šutiraju, onda to stoji, ta dilema i ta bojazan stoji iza te moje formulacije. Dakle, moraš odlučiti, makar se ne da, možeš staviš to na billboard i da oglasiš na medijima, ali moraš negdje u glavi odlučiti da li ideš na neku plišanu revoluciju, za što je, ja mislim, trenutak propušten, ali svejedno, ili ideš na pritisak politički i protestantni pritisak koji će rezultirati izborima u što boljim izbornim uslovima. Ja ne vidim da mi idemo ni u pravcu zahteva za izborima, niti za popravljanje klime na izborima. Opozicija kaže da ne želi izbore dok se ne ispune. A to je meni, moram priznati, malo čudno. A zašto? A zašto? Pa zato što, evo, sada ispuni, i Vučić bi mogao da ispuni sve te zahteve, i da opet ili ne bude izbora, ili da dobije izbore. Šta znači zahtev za smenom REM-a? Dakle, REM je zaslužio smenu, ja nemam nikakve dileme. Ali ja sam bio član učestva u razgovorima koji su rezultirali smenom, to je s promenom 5 članova REM-a. 5 članova, to je većina članova REM-a. Ali morate priznati da su se okolnosti promenile od tada kada ste li bili. Promenjeno je, ali to je isto objavljeno. Pa ova dva masovna ubistva su... To je promenilo scenu, to je tačno. Ali on kaže da je promenilo 5 članova REM-a, od toga jedan već napustio i podneo ostavku, evo sad je i drugi član od tih 5 podneo. Dakle, promenjeno je i to je objavljeno kao veliki trijumf
i pobeda i ustupak vlasti i pobeda opozicije, to uz posredovanje, znači, Tanja Fajon je objavila taj slavodobitno podatak o promeni 5 člana REM-a. I taj REM je, evo, to je sad REM čiju ostavku tražimo, odnosno traže ovaj demonstranti. Dobro, oni traže, ali traže i promenu izbornih uslova, jer kažu neće izlaziti... To ne piše u zahtevu. Ne, ali to čujemo u njihovim izjavama, zar ne? Ja svašta čujem u njihovim izjavama. Prvo, meni je jako neobično. Ja razumijem strah običnih građana i aktivista i ovih šetača, demonstranta, u smislu da se plaše neke prevare, manipulacije izborne i tako dalje, jer imamo dovoljno iskustava i traumatičnih. Ali, s druge strane, ja mogu stvarati na poziciju koja niti pravi neku, kažem, plišanu ili neku drugu revoluciju, šta više čini se da radi sve suprotno tome, namerno ili nenamerno, a niti traži izbore. Postoji, recimo, jedan legitimni zahtev koji su bukvalno par subjekta politički podržali. I to vrlo sračnih dela spektra. Moja malenkost, ja je pitanje da li smo uopšte politički subjekti, još neke grupe intelektualaca, Boško Obradović i Zdravko Ponoš. Su pomenuli i podržali. Govorite o prilaznoj vladi. Da, govorim o prilaznoj vladi. Ni ovi organizatori nisu se oduševili time, nisu podržali to, a režim je to i Vučić je počeo pričati da je to pretnja ubistvom. Dakle, jako je neobično da jedan tako legitiman zahtev koji bi trebalo da bude konsenzus opozicije oko toga, da će se zvati prelazna vlada, tehnička vlada, okrugli sto vlasti opozicije, niko od toga ne traži. Pa dobro, prelazna vlada bi napravila uslove koji jeste. O tome se radi. Ali zato, zato je Vučić alergičan na njih. Ja znam zašto je Vučić alergičan, ali ne znam zašto su oni alergični i zašto neće uopšte o tome da pričaju. Ja verujem da to je toliko plauzibilan zahtev. Da li on u stvari, to opet zavisi od odnosa političkih snaga, ali evo, zapitajte se sami, zašto opozicija, ok, zahtjevi protesta, zahtjevi protesta. Zašto opozicija nije stala iza? Nemam odgovor na to pitanje, imate ga vi. Nemam ja, osim sumnje da kao da se, da ono deo njih ne ide na izbore. Iz nekog razloga koje može nagađati. Da li imate utisak da se Vučiću ide na izbore? Ne, ja mislim on blefira, to je dobro pitanje. Ja mislim on blefira sa spremnošću za izbore. A zašto? On zvecka izborima. A pa znam ja zašto njemu ne ide. Zašto? Ajde, kaži. Prvo da imam zašto zvecka izborima. Zato što on pokušava izborima da smanji ovaj pritisak na ulici. Odnosno, najavom izbora, to još uvijek nije obećanje izbora, ali jeste neka vrsta najave spremnosti za izbore, a u suštini ne ide se njemu na izbore. Jer uprkos ovih rezultata koje su neki objavljivali prethodnih dana, neke agencije, neki istraživači, prorežimski, tako da kažem, ali opet bez konkretnih procenata, nego vrlo onako okruglo pa na ćoše, koji su prikrikli kako on porastao tokom, znači šta, tokom i protesta. Ja mogu da se složim da je možda stabilizovao svoje biračko telo, ali da je porastao, ja ne vidim gde je mogao da poraste. Ali setite se... 150.000 kaže da ima novih glasača, to je objavljeno na javnom servisu, je taj podatak iznad. Setite se pre 24. septembra 2000 da Milošević imao rejting dosta dobar. Naravno. Ako se sećate. Ne, ali znam, jeste imao, pa znamo kako je prošao, ima milion glasa, skoro manje, 800.000 glasa, manje osvojio. Dakle, ne ide se Vučiću na izbore, to je poenta. Bez obzira što on se junači, ali najavom izbora on, kažem, pokušava smanji ovu tenziju i pritisak sa ulice. To je da razumem. Ali da mu se ne ide, jer on zna da čak i kada bi te prognoze, to je poenta, čak i kada bi prognoze tih naklonjenih istraživača, agencije i tako dalje bile tačne, on bi opet imao manje procenata i mandata nego što je imao pre godinu i po dana, ili pre 14 meseci. Što bi on išao na izbore? Na kojima bi dobio garantovano manje nego što je imao, ili u najboljem slučaju isto, a ja tvrdim manje, ne znam koliko manje, čak i kada bi mogao da formira vladu i još bi bio zavisniji od SPS-a i od manjih koalicijih partnera. Znači, jasno mi je za njega, nije mi jasno za opoziciju, zašto ona se usteže od toga ili kao da se plaše, kažem, da ne budu izigrani ili se možda više plaše optužbe da nisu izdajnici opozicijne stvari ako sednu za sto se, prvo ne moraju sesti za sto se, Vučić mogu da sednu sa predsednicom vlade i mogu da sednu sa predsednikom skupštine i sa predsednikom. A dobro, ali da li vi taj poziv njihov za dijalog i Vučića i Brnabić shvatate kao nešto ozbiljno? Pa ja znam da je to, kada reći o izborima, ja shvatam da je to blef. Ali kada reći o pozivu na dijalog, ti se moraš uhvatiti za nešto u politici. Pa da li nekog zovete na dijalog tako što ga vređate?
Pa da, ja sam učestvovao u takvom dijalogu, tako je izgledao taj dijalog uz posredovanje Evropskog parlamenta. Pa zato nam je tako dobro i prošlo sve. Jeste, ali ja znam kako su poletili na taj dijalog. Kakav dijalog, takvi su bili rezultati. Ja kažem da su se oni malo opekli i da je to donekle razumljivo. Ali zato evo sam, ja vam nudim, predlažem prelaznu vladu, zahtevajte prelaznu vladu, zahtevajte tehničku vladu, zahtevajte razgovor vlasti i opozicije. Da li mislite da Vučić... Znači, oni misle da mu teraju, svesno ili nesvesno, ne tvrdi namerno, misle da mu svesno ili nesvesno teraju vodu na njegovu vodenicu, jer on razlači loptu u širinu da bi dobio vremeno. Da ljudi ode na odmore, da se taj prisak na odmore, na letovanja i da taj prisak splasne. I nemojte misliti da se to neće dogoditi. Dobro, ali imate i tu tezu i tu školu mišljenja o kumulativnom efektu. Panović, recimo, zastupa tu tezu da je efekat već postignut takav da čak i da ugase se protesti da će se lako ponovo vratiti. To sam ja slušao te priče 2019. Verujte me, sam slušao te priče. Pa dobro, evo, desili su se ponovo. Posle koliko, 3 godine nisi mogao nikoga istirati. Ali hajde ovo da vas pitam. Nije mogla istirati 500 ljudi, o 1000 ne govorimo. 3-4 godine, šta god pokušavali, čak i na ime Olivera Ivanovića nisu više uspevali da skupe posle onog gašenja 1,5 miliona. Neće ti protesti na taster da se podignu. Jasno, ali hoću ovo da vas pitam. Mi imamo sada dve krize. Imamo ovu krizu na severu Kosova i imamo ovu krizu ovde u zemlji. I imam utisak kao da smo zapušeni između te dve krize i da nigde ne mrdamo. Ni tamo, ni ovamo. A da Vučić, kao što kaže Viola von Kramon, koristi tu krizu na Kosovu da bi pokrio dešavanja ovde. Ja mislim i obrnuto. I tu ima jedan, ja mislim da su to dve autonomne krize, nezavisne jedne od druge. Dobro. Ali da ljudi često povezuju, one jesu povezane, ali ne tako što je jedna lažna, druga prava. Obe su prave, i ova u Beogradu, ova politička i ovi protesti, a dok Vučić sugeriše preko svojih telala kako je to samo otprilike maska da bi se pomoglo Prištini, pa to se direktno i kaže, da bi se pomoglo Kurtiju i Prištini u njihovim naporima. On čitav ovaj kontekst protesta stavlja u kontekst podrške kosovskoj stvari, odnosno Prištine. I obrnuto, jedan deo opozicije ovde i nekih građanskih aktivista misli kako je ona kriza na Kosovu samo maska da bi on ublažio ovaj pritisak ovde. Ne, ono je tamo ozbiljna kriza. Kurti tamo stvarno luduje, da li luduje ili vozi do ivice hazarderski, to možemo sad o tome da raspravljamo, teško da u ovoj emisiji. Dakle, tamo imamo ozbiljne slučajeve kršenja ljudskih prava Srba, ozbiljan pritisak na tamošnje Srbe, imamo hapšenja, samovoljna, evo vidim se ovaj danas je uhapšen zbog ratnog zločina, kog ratnog zločina, kada ratnog zločina. Znači, bukvalno, sad mi možemo pričati o odgovornosti ove vlasti, i ja to često i rado pominjem, za ovu situaciju, generalno, za poziciju u kojoj se Srbi našli. Ali to ne znači da za ovu akutnu krizu i eskalaciju krize na Kosovu nije odgovorna Priština i Kurti. To što je Vučić potpisivao i tako da je, to je drugi nivo pitanja i drugi par rukava kojim mi naravno knjižimo i zato i protestujemo protiv njega i kritikujemo tu vlast. Ali nije tačno da je neko od prilike krizu tamo raspirivao, maltene Beograd raspiruje, što se čuje negde, samo zato da bi kao smanjio pritisak ovde. Ali obrnuto, nije tačno da je neko na taster organizovao proteste da bi kao pomogao Kurtiju. Hajde ovo da vas pitam. Da li mislite, da li vidite da Vučić čini, ajde da apstrahujemo Kurtija, mislim, mi živimo ovde, da Vučić čini bilo šta da reši jednu ili drugu u funkciji rešavanja jedne ili druge krize? Da li vidite te iskorake kod njega, jer on je taj koji... To je dobro pitanje. Pa kad je reč o onoj na kosovskoj krizi, on tu skoro da nema baš nekih karata. On je prosto sve svoje adute predao tom Kurtiju i Prištini i sad može samo da bogoradi, da kuka, da se žali, što inače i radi. A s tim što je najkomičnije što on optužuje nekog drugog, mislim, neke druge političke faktore u Srbiji, od opozicije sadašnje do prethodnika, za ono što je sam u suštini zabrljao na Kosovu. Dakle, ako stavimo Kurtija, odnosno njegove zasluge, trenutno po strani. Kada je već ovde, pa naravno da je on zabrljao takođe, nema spora, ne samo sada poslijim izjavama posle ovih pogroma, jasno je da je to bilo dolivanje ulja na vatru, plus one emisije i reakcija na prve proteste. Znači, reakcija na prve proteste je bila ta. I mislim da je on to negdje ishvatio,
pa je onda utrnuo te specijale na Pinku, ne može naravno promeni svoj sebe do kraja, niti ovaj, svoje poslanike, ali je tu napravio neki pomak, ali mislim da je ta stvar otela se kontroli. Pa da, i sad suštinski deluje da se nijedna kriza ne rešava i da mi sedimo između dve krize. Slažem se sa tom konstatacijom da se ne rešava, ali ne samo se ne rešava, nego se i pogoršavala postupcima, evo, kad je reč o ovim protestima, postupcima vlasti se direktno i pogoršavala kriza. S tim što kažemo, kad je reč o ovome, o protestima u Beogradu, on računa na neko razvodnjavanje, zamor materijala, nezadovoljstvo, podele i tako da. Ako reč o kosovskoj krizi, tu pravo kaže, ne znam na što računa, osim da će se neko sa zapada na kraju povuku. Pa zovu ih na razgovore, pa ćemo vidjeti. Pa zovu ih na razgovore, on kaže, evo vidite, to je kako se vodi politika, to je kako se ne vodi politika, kako nažalost vodi naš politički vrh, dakle, Vojin Vučić. Kaže, ne idem, ne dolazi u obzir, ne idem uopšte, ili ne idem dok, ne znam, ne oslobode se svi Srbi, i onda na kraju će da ode. Evo, Orban je zamolio da se puste. Da, Orban, to sam čak i tweetovao tu temu, da zamoliš Orbana da zamoli da pusti ove. Pa sedite se kada je bio summit u Tirani, da je Varhelji molio da uprko svom principijelnom stavu da ne ide, da ode i onda je on otišao na mogu Varhelje. 2021. u decembru mesecu. A sad ga, ja sećam se, to isto je govorio kategoričko i tvrdo ne. Nemamo još mnogo do kraja, hoću ovo da vas pitam. Vučić je obećao za Vidovdan taj pokret za državu ili kako god da će se zvati. Da ne deluje, danas je dnevni list danas baš jedan tekst doneo o tome, da se ne vidi s polja, što ne znači da se ne dešava, da se taj pokret kreira. Da li vi vidite da se ide u tom pravcu ili ne? Taj čuveni, famozni pokret za državu ili kako je to nazvano, nije ništa drugo od jedne predizborne, malo čvršće predizborne koalicije. Dakle, to je od početka bila jedna šarada medijska, marketinška, koja je trebala da malo smanji pritisak na taj već malo, na brend SNS-a koji je dosta već potrošen, i zato je on trebao da promeni taj brend, da ga gura negde u stranu, a sa druge strane da nađe formulu kojom će SPS uvući, jer to ja stalno govorim u emisiju, ali sam skoro jedan od jedinih koji na to skreće pažnju. Gospodin Vučić psihološki, ne morate ga mnogo dobro znati, a dovoljno da ga znate makar relativno dobro, on ne može da podnese to da izađe na listi, izbornoj listi, kao nosilac listi, kao svi 35%, 37%, 38%, što je izvanredan rezultat u svakoj normalnoj zemlji. To verovatno garantuje i vladu uz neke koalicije. Ali on ne može da podnese da on bi volio da to bude 50+. Ali makar prva brojka bude 40. Sa SPS-om na listi. Neka se to, neka on dobije svoje mandate. On dobija sa tim pokretom listu koja može da osvoji 40+, 45-6%. I onda on neće, morate da se bruka, govorim iz njegovog ugla bruka, a ne što bi realno bila bruka sa 36. Realni rating SNS-a u ovom trenutku jeste između 36, 35, 6, 7%. Što je visok rating. Što je izvanredno visok rating. U svakoj normalnoj zemlji to garantovano, verovatno, ali da li s druge strane vidite? I znači, to je smisao tog pokreta za državu. Ništa drugo. Da se malo tarasi brenda SNS i da uvuče socijaliste na elegantan način, da ne bi posle eventualno... Sada imamo još dva minuta. Imam dva pitanja, pa samo kratko. Da li s druge strane vidite da opozicija priprema, kako da kažem, da se taj protest pretvori u neku vrstu pokreta koje bi mogu biti izborna platforma i frontalni izborni sukup sa... Sad im pomaže, to je tema za čitu emisiju, ali sad im pomaže. To bi moglo da ide u tom pravcu. I to je bio kakav takav smisao. Onda ajde, opravdanje što, evo, pošto nema revolucije, onda makar dajte da naprave neku čvršću savez. U svakom slučaju, na te izbore, gde kažem, opozicija nije bez šansi, i dalje je Vučić favorit, odnosno SNS favorit, odnosno taj njegov pokret, ali bi mogli biti bar relativno neizvesni. Ali na te izbore opozicija, koliko god opao među vremenom Vučić, nema šansi ako bi stvarno izašlo i 10, 12, pa da li shvatate da su svi oni, rejtinzi svi njihovi, su imaju 2, 2,5 i 4,5%. Pa naravno je to, kakav to može biti magnet birača. Znači, tu svakako mora biti spajanje. Da će biti ideološke kolone ili će biti ovo neki pokret koji će izići iz ovog protesta, ali jedno i drugo je logično. U svakom slučaju, opozicija ne može čekati izbore, bilo sad na jesen, bilo na proleće, a u ovih 10-12 kolona koje moji anketari i istraživači ne mogu da pročitaju to. Oni ne mogu da iščitaju taj spisak njihovih koliko ih ima, niti to ispitanik može da čuje i da odabere. I zato ima jako puno u toj kategoriji, pa ja sam protiv vlasti, ali ja stvarno ne znam za koga. E znači, neko sužavanje, da će to biti, kažem, jedna, što ne deluje previše realno, ili dve, tri neke ideološke bliže kolone po nekom crnogorskom scenariju, to bi dalo šansi opozicija svima čemu nadati. Da. I poslednje pitanje, da li Vučić u
to brendiranje ili rebrendiranje SNS-a, stvaranje te nove predizborne koalicije, ulazi iz gubitničke pozicije ili ne? Ja mislim da je ona objektivno prilično gubitnička, ali uz ove amortizere i omekšivače medijske koje on ima, onda to njegovi birači neće tako doživjeti. Svakako ne ulazi kao sa nekim pobedničkim oreolom. U najboljem slučaju, kažem, ulazi sa neki, sa pozicije koja omogućava mu da bude favorit, s obzirom na resurse koje ima, ali ne unapred zagarantovani pobednik kao svih 10 godina prethodno. Hvala, hvala što ste bili gost emisije za Vesti Televizija 1. Bio ovo urednik Nove srpske političke misli Đorđe Vukadinović. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.